Veliki pozdrav svima, dobrodošli na naš Streberi kanal. Ukoliko me prvi put vidite, ja sam Čepa i ukoliko vam se sviđa ovo što radimo na našem Streberi kanalu, slobodno ostavite subscribe kao i famozno zvonce, jer to je jedini način da vam YouTube algoritam preporuči naš video. Dok nas također možete pratiti na našem engleskom kanalu VISD Benchmark, gde objavljujemo dosta klipova na engleskom jeziku. A mi drugari, mi smo danas tu da pričamo o jednoj jako zanimljivoj vesti, a to je majnovanje sa PlayStation 4 konzolom. Pre početka videa za vas imam jednu specijalnu ponudu današnjeg sponzora, BCD Kia. U njihovom širokom asortimanu možete pronaći Windows 10 retail verziju čija se cena spušta na nekih desetak dolara pri korišćenju STR24 kupona. Ovde nije reč o OEM verziji gde nakon prve reinstalacije sisteme ili promene hardvera gubite vašu licencu, već vam uz retail ključ licenca ostaje doživotno. Kako je Windows 10 zvanično i poslednja verzija Windowsa, 10 dolara je smešna cifra za legalizaciju vašeg sistema. Ukoliko pratite vesti iz tech industrije i kripto sveta, verujem da vam nije promakla vest da se u Ukrajini u prethodnih nekoliko dana desilo jedno od najvećih zaplenjivanja u istoriji tech industrije, gde je ukrajinska tajna služba upala u jedan hangar u kome se nalazilo preko 3800 PlayStation 4 konzola, preko 500 grafičkih karti i 50 procesora. E sad, zašto su upali u ovaj objekat, verovatno se pitate, tu se majnovalo sa svim tim uređajima. E sada se samo majnovalo i da je sve bilo legalno, normalno, niko ih ne bi dirao, ali naravno ti ljudi tu nisu plaćali struju i sve ostalo je bilo ilegalno i zbog toga je tajna služba upala tu i ova vest je bukvalno ovako obišla svet, tako da ti Ukrajinci su trenutno postali jako popularni. Sa svim ovim što sam malo pre naveo, imamo negde preko 4000 uređaja koji istovremeno majnuju, tako da ja bi ovo bez problema nazvao nekom kriptofarmom ili još bolje da kažemo ilegalnom kriptofarmom. S obzirom na to da kao što znate u poslednje vreme jako je teško kupiti jednu grafičku kartu za nas normalne gejmere, da ne pričam o tome koliko je teško kupiti grafičke karte za mining, a ASIC mašinu to neću ni da pričam uopšte, e pa onda su ljudi ovi iz Ukrajine odlučili, hajde mi da kupimo PlayStation 4, iako on nije baš toliko efikasan kao i ove grafičke karte, ali koga briga, imamo 3800 komada. E sad, verujem da ste do sada imali prilike da iz naših klipova zaključite da je za mining u suštini najbitnija memorija grafičke karte, tačnije memorijski čipovi, a što se tiče memorijskih čipova, najbitniji je memorijski bandwidth. Baš zbog toga svi mineri gledaju da kupuju grafičke karte koji posjeduju Samsung čipove, jer su Samsung memorijski čipovi ujedno jedni od najkvalitetnijih, a isto tako su i dugotrajni. Kao što sam rekao, sam PlayStation 4 nije toliko efikasan za majnovanje, ali sa svojih 8 GB video memorije i sa nekim bandwidthom od 5.5 GB po sekundi, nije toliko loše što kažu Ukrajinci, a ukoliko sve spojimo sa 256-bitnom magistralom, kompletan PlayStation 4 nam nudi nekih 176 MB po sekundi, što i nije toliko naivno. Ali opet ne može da se poredi sa nekim high-end grafičkim kartama za mining. Naravno da je sve ovo bilo legalno, ništa se ne bi desilo, oni bi i dalje majnovali, imali bi neku smešnu zaradu, ali opet imali bi zaradu, a ovako najsmešnije od svega jeste da je ta kriptofarma pala baš zbog te neefikasnosti koju su nudile te PlayStation 4 konzole, koliko god se oni trudili da putem lažnih brojila prikriju sve te troškove struje, neko je u jednom trenutku provalio da postoje ogromni gubici i ogromno crpljenje električne energije iz te mreže, i jednostavno tajna služba je morala da uradi svoje. Tako da ukoliko se pitate da li je moguće majnovanje sa PlayStation 4-kom, apsolutno jeste, ali od mene nemate preporuku da to radite, baš iz tog razloga što nije skoro pa nimalo isplativo. PlayStation 4 je dizajniran za gaming za razliku od svog ostalog hardvera koji je ipak pravljen za ostale all-round stvari. I ništa drugari, to je bilo to što se tiče ove teme, iskreno mislim da ste se bar malo nasmijali dok ste gledali ovaj video, Ukrajinci su stvarno pokušali nešto što je bilo teško za ne provaliti, znači tih 3800 konzola po 60 i nešto vati pa vi vidite kolika je to potrošnja. Tako da ništa, to je bilo to što se tiče mene za danas, ukoliko vam se sviđa ovo što radimo, slobodno ostavite like, isto tako možete nas pratiti i na našem Instagram profilu, a naravno, subscribe dugme je uvek tu, kao i famozno zvonce, a mi drugari, mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom. Čuvajte se. Ćao se.